Maja Volk, samo iz razloga što je najstarija, ništa drugo. Samo zato što nemam kog drugog. Nemam razloga. Navedi jasne i konkretne razloge za svoje nominacije. Pa nemam. I za dva poena i za jedan poen. Ovako, dva poena iz razloga što su nevaspitani, nekulturni, pa to sam 100 puta rekla, nevaspitani, nekulturni, što previše psuju i što je to stvarno kazna za uši. A Maju poštujem, cenim i nemam razloga da je nominujem, ali ako već moram da pored njih dvojice nominujem još jednu osobu, to je Maja Volk. Samo zato što ima toliko godina i što je najstarija u kući. Eto. Samo ove nedelje, krš, krš, ovo je strašno, strašno, ovo nije ni za vas, ako kažemo da je vaša strpevačica, ako kažemo da je vaša strpevačica, onda vređamo vaša, znaš kako je ona pevačica? Pevačica, znaš oni u formaldehidu, oni što su umrli pa ih čuvaju formaldehidu, a ona je pevačica za njih. Nominuje Milić. Slavko, 2 poena. Zato što i ja mislim da je dovoljno dugo bio u ovom društvu da se svojim mentalitetom, svojim stavovima ne uklapa u ovu konotaciju. I da je previše ozbiljan, krut. Ja s njim finu relaciju imam i Vasojevići smo. Miliću. Da. Navedi ime drugog ukućanina koga nominuješ i kome daješ jedan poen i navedi razloge za svoju nominaciju. A drugi, taj jedan poen dajem Dragutinu Topiću zato što je on je vrlo drag i vrlo lijepu relaciju imamo. Ali surova realnost, te nominacije su surove i ostali dio društva je vrlo kompatibilan. Slušaj, budi to što ja si ne čuo i budaja što rekao uči kolek ovako, ponaviš se ovako, nemaš. Budi luda. Sad slušaj, nisam najlepši na svetu, nisam najlepši na svetu. A se dojavi. Dalje? Dalje, da će, idemo da, ja idemo da, idemo dalje, idemo dalje. Za sebe se najljepša kaša sretnija. Slušaj, papi, naravno, najbolje. Naravno si smatra ne jednako najbolje, neko najbolje. Kula si, i tengi. Ajde, gledaj. Ma mi stomaka je samo najljepša. Kaj mi je? Budi luda, budi to što jesi. Neću što budaje koji ti kao ispavi, ne ovako, ne ovako. Baš me blikaš na kuća. Boja mi kula šta kuća. Budi luda i budi to što jesi. Neću što smatra, nemoj se... Da se menjaš zbog drugih ljudi, budi to što je, ne sluša ljude. Dobro, ali jer... Dobro, ti samo sam treba to da kažem, ali sam toga... Opasno si. Mislim, je lepša kad sabiremo tvoja glava, tvoja glava... A, iskreno ti govorim. Mislim, je lepša. Pa nije niko najviše na svijetu. Niko nije, naravno. Svako me neko voli zelene, ali neko voli smeđu. Ja pričam. Ali kad sabiremo to tvoja luda glava, plus tvoja onako lepota, plus tvoja lepota isto... Što što da nam lipoči usta? Šta? Moraš priznat da imam lipe i oči i usta. A, lepa si ti nisi, nisi uopšte ružna. Na koja ružna misli? Bože, luđaka. Sem tvoj sanja što ti očeš kenjaš, pa ti kažem, sad ću, kad budem držao, hoću bit ću kenjaš, zajebavaju se, igraću i sve to, zbog ludog soka, ali, neću ti sad da te startam ili bilo šta, a sada ću ti uhvatiti ko najveća budala stoka, divlja svinja, ti poljubiti ko najveća stoka, divlja svinja. A zašto mene, zašto se baš mene udara, to me zajebavaju. Si luda, bro, luda si, luda si. Baš tom se ne smaramo. Cindy je, znači, Beograd, beogradska riba, isfolirana, te voli ovo, te voli ono, te ovo. Soraya je glupa ko kurac, ali je plavuša izgodna, nabila se ikone do jaja. A nije lika. Nije lika. Kad poglašu. Okej, neće što pričamo o tome, da ne bude kao posle Željka u novinama, kup priču gluposti. Znači, ipak je zgodna, ali je čista ona plavuša. Da. Ja u Frankom sve proživio.
samo ti kajem tvoju ludost i do jala, ne možeš što je budala i kamo. Nisi dobro. Čuti ja pričam, nemoj mi činjaš tu da se razbedaš tu gdje sam. A što ko me nominiraju, nemoj da me izbaci. Šta ti nominiraju, aj neki ne molim ti, ko ti će meni, ko? Indi, ne, ne, ne. Vidit ćeš. Na red dolaze Cindy pa Top. Pa prvo je Maja Nikolić zato što ona iritira sve po kući. Ove, mene ne lično, pravo da kažem, ali ostali se bune na nju, tako da ću zbog kolegijalnosti cimerske to da uradim. I njoj dajem dva ta negativna poena. A druga osoba... Aneta, zato što sam proplakala ceo dan zbog nje, znači uprostila sam ju, ali nisam zaboravila, eto, zbog toga. A Žarko i Željko su jedan, jel da? Tako je, ukoliko nominuješ jednog od njih, automatski nominuješ i drugog. Dobro, onda nominujem jednog od njih, što znači automatski drugog od njih. Sad treba da mi obrazloženje i dajem dva poena. Tako je, navedi jasne i konkretne razloge za svoju nominaciju. Konkretni razloge sam ti već rekao u više navrata. Znači jednostavno... jednostavno... To, i njima sam jučer to rekao isto. Znači ne sviđa mi se način komunikacije, ne sviđa mi se spletkarenje. Mislim, ove sam između ostalo Žarka i Željka sam izabrao zbog toga što su najjači igrači. Znači, to je to. Ako volio bi da budem nominovan zajedno sa njima, znači tako da... Da vidim, ako njih pobedim, onda možda mogu da pobedim sve ostale. Realna priča. Sad malo lažemo, nema veze. A drugo, znaš, onako iz cijele ove situacije i analize ljudi, nekako imam utisak, ali stvarno, ili sam bar imao, sad mi nešto malo mi se čudno i dan dva se nešto promijenilo, ali sam imao utisak da Cindy želi da izađe iz kuće zbog želje da bude sa djetetom koje, što je sasvim normalno i ja potpuno razumijem u tome. I sad ne znam da li je ta želja prestala ili nestala, nisam uspio da to uklavirim, ali eto, to mi je kao neki od razloga što bi mogao stvarno da navedem. Wendy i Ava pričaju o Urošu. Kako može seksualno privlači takva faca? Nismo mi bili u tom. Nek, nismo. Kako možete privlačiti? Čim te privlačite seksualno? Ne znam da ste bili niste. Privlačiti. Evo, slušaj, Bobane, dođe. Nemoj. Čekaj. Evo ti kaže kao muško. Jesam. Da li Uroš seksualno privlačen? Meni ne. Meni isto. Meni da. Ni malo. Ono gdje je meni je, on jeste zlo. Samo je zlo. Ne, niko ne kaže da je on ružan. Ne, samo to. Ali ničim ne zrači, ne mi tu je ništa. Ne. Da nominujem jednog momka koji me je svojim ponašanjem začarao. Ta osoba je Žarko. Slavko, veliki brate podsjeća da se Žarko i Željko računaju kao jedan ukućanin. Tako da, ukoliko nominuješ Žarka, nominuješ istovremeno i Željka. Dobro, tim bolje. Njima bi dao dva poena, jer to je potpuno isto. I prijateljskih odnosa ovdje među nama u kući, gdje je ta osoba imala brojnih prilika, ukoliko bi ga to interesovalo za moje lično mišljenje o njemu ili o bilo čemu, do moje iskrenosti je izuzetno lako doći. Jednostavno me pitaš direktno o svemu što ti interesuje i dobit ćeš odgovor od mene. Pored jedne idealne prilike gdje smo imali jedan dugi i kvalitetni dijalog, na baš visokom nivou, rekao bih, uz uzajamno jedno poštovanje različitosti i svega toga, ipak je stao u grupu ovih ranije pomenutih pomaka koji su jednu igru organizovali, gdje su željeli da čunu od nas što mislimo mi o pojedincima. Mislim, ako da ga je to interesovalo, mogao da me pita otvoreno. A na ovaj način je moja iskrenost, iza koju ja u svakom slučaju stojim po svaku cijenu,
Moja iskrenost je izvučena iz...